leču. Aj, to brže! Ej, Jura, ja palim i onda ti dam. Jura, Jura, Borna ostavi, daj mu štap. Daj. Pa ja zapalim i dam mu. Evo ti, izvoli. Evo, aj kosti, evo, mater, prode, puši kura. Ajde, korona radi. Ođe biti jako. Nego šta je, gleđa je ova, piksa. Ja ću gazit, ja ću gazit. Da ja gazim, makni se. Ne, ja moram slagat to. Ajde. Evo je. Ajde. Ovo će dobiti. Dobar! Najbolji! Uši bole. Tu se loži. Loži. Nemoj drva. Gdje što se zapali? Čuća se neko! Lepi Romana, gle ga! Romana Kristjanić! Sve šta ću mi zgorit? Dajde! Sve šta ću mi zgorit? Odmah zapali, nema njih čekat. Gori! Vata gore! Kravi! Mršu kuću vata! Uuu jebe! Ti mi pogledaj! Meni pišti uši! Isus te! Najjače! To je puknula! Ko muda! Uuu jebe! Ništa nisam tu! Ohohoho! Gle šta se dim je. Stani. Pripreme. Šta je na fej? Malo zoom.